Krenuli su sa centra fudbaleri Crvene zvezde. Nekoliko hiljada navijača koji još uvek pristižu na stadion Rajko Mitić je prisutno, imaće i radničke podršku svojih pristalica. Crvena zvezda vrlo brzo vraća posed, Hwang, pa onda Ivanić, Kanga, Stamenić pokušava, nije bio loš šut, zakačio loptu Leković i imaće Crvena zvezda prvi korner na utakmici. Stamenić potpuno vratio i ovde je bilo i više od 25 metara. Spajić zaustavljen, dobra reakcija na sredini terena Vidovića, pokušaće gosti sada preko Gluščevića. Gluščević, nije bila laka pozicija, ali nije bio ni loš udarac. Blizu je bio Viđi Sali. Hwang. Ponovo Kanga, Ivanić. Pročitana njegova namera, ali ponovo dolazi do lopte Mirko Ivanić. Ivanić pokušava. Mali problemi za Lekovića. Na kraju iz drugog pokušaja dolazi do lopte Goma Radničkog. Spajić za Olajinku. Mijailović. Vidović je zaustavio bar za trenutak napad Crvene zvezde. 1-0. NDI. Ostao je na zemlji Vidović. Crvena zvezda dolazi do prednosti. NDI je dvocifren u Mocrbe Superligi. Prvo pokušaj Mijailovića. I da vidimo ovu situaciju. Startovao je na loptu Srđan Mijailović, on piše asistenciju. Iz ovog uga gledamo, zatrčao se Vidović. Još uvek je na zemlji. Ajde da sačekamo još malo da vidimo. Viđi, Sali je uhvatio zalet. Sali preko zida i preko gola. Sve izgledalo da je prekršaj, međutim nije tako mislio Minaković. On je dosudio igranje rukom i žuti karton dao Spajiću. Nova prilika za Zvezdu. Olajinka, prilika u kojoj se našao Šerif NDI. Ovo je prilika u kojoj se našao NDI. Novu odbranu piše Leković. Lopta sa boka Mirka Ivanića. Nekoliko dobrih intervencija Lekovića, pokušava sada Gluščević i koristi brzinu. Gluščević, prilika, 1-1. Gol je postigao Vasilije Đurić. Stiže Radnički do izjednačenja. Lopta u pravom trenutku Gluščevića, koristi to Đurić. Izjednačenje. Na terenu gotovo izvesno neće se ništa promeniti bez obzira na gol Radničkog i rezultat na semaforu. Pokušao je Hwang. Radnički će iz presinga pokušavati da dođe do lopte. Mijailović, asistent kod prvog gola, sada Olajinka. Olajinka. Igra se dalje, 2-1 NDI. Ponovo Šerif NDI, ovoga puta glavom. Ovde je sve čisto, Milović za Olajinku.
Sve je bilo čisto. Sve je bilo čisto, lopta nije cela, napustila teren. To se jasno vidi iz ovog ugla. Uspeo je da stigne Olajinka. Drugi gol NDI-a. Olajinka. Pokušaj da se uposli Hwang, pročitao je Šerbečić. Ponovo Zvezda uzima loptu. Ivanić. I dalje Ivanić. Igra se dalje, Mija Ilović, brani Leković. Kanga za Olajinku. Sasvim sigurno da Peter Olajinki, desna strana terena nije omiljena, ali očigledno deluje baš inspirisano. Kakvi potezi Olajinka, nova šansa, Hwang, 3-1. Deli asistencije, Peter Olajinka. Sada se u strelce upisao Korejac. Peti gol Hwanga, ali pogledajte šta je sve uradio Olajinka. Kako je krenuo da izbacuje fudbalere Radničkog. Precizan udarac Hwanga, ne previše jak. Mala gužva u petercu Kragujevčana i to je možda malo uticalo i na golmana Lekovića, ali ovo je bio baš precizan udarac Hwanga. Vidosavljević. Centar šut Ćosića. Doći će lopta do Dadića. Dadić pokušava. Evo šanse. Još traje gužva, gol je, 3-2. Neverovatno kakvu utakmicu, kakvih 39 minuta imamo na Marakani, Salije strelac. Pet pogodaka u prvom poluvremenu, precizan udarac Salija, ne da se Radnički. Prvo ćemo da sačekamo Nenada Minakovića. Udalje je živi zid. I dao je znak Kanga. Nije bio dovoljno precizan. Spajić za Kangu. Pritisak Kivelje. Uspeli su da reše igrači Crvene zvezde. Dragović za Ivanića. Evo ga NDI. NDI u šansi, nije bio precizan. Pokušava Pecelj, traži Ivelju. Raščistio je Dragović. Kraso. Bori se Kraso, dolazi do lopte. Ovo je šansa, brani Leković i dalje je opasno, Kataji. Izblokiran. Posle nekih 20-25 minuta ozbiljna šansa. Mija Ilović. Pokušaće Hwang, želeo je da iznenadi Lekovića. Novu odbranu priše goma Radničkog. Ponovo napad Crvene zvezde i prilika u kojoj se našao Jovan Šljivić. Lopta za koju se izborio Jean-Philippe Kraso. To bi bilo to, pobeda fudbalera Crvene zvezde 3-2. Možda u drugom poluvremenu nije bilo toliko šansi, nismo videli ni jedan gol, ali teško je bilo ponoviti onaj prvi deo igre iz ugla i jednih i drugih. Idemo na poruku našeg sponzora, pa onda vrlo brzo da čujemo i šefove stručnih štabova.